jedna kratka izjava. Jaka Srbija je danas imala predsjedništvo i donela odluku da istakne ne mene kao kandidata za premijera na... Dragi majmuni, andrili i ostali primati, moje ime je majmune idiote. I ja se kandidujem na ovim slobodarskim izborima i tražim poverenje od svih vas birača. Pošto je moja vrsta mudasta, prirodno je da se svim mudanjima na ovim izborima i izađemo zajedno. Jer samo tako možemo da pobedimo sve one koji nisu mudanja. Džaba im velika patka. Pa po srpski hoću da kažem, nema muda da pokaže. Zato ako ste kvalifikovani i imate šta da pokažete, pridružite se novom kandidatu. Moje ime je Majmune Idiote. I ako glasate za mene, dobit ćete bananu. Kiki. Ako vam je slab stomak, a vi se držite ovih što vam nude krompir i brašno, Majmune Idiota. Nema muda. Nema muda. Nema muda. Nema muda. Mislim da niko nema šanse. Ja vam ne obećavam šarene laže. Ja vam ne kažem da će da teče med i mleko. Nema muda. Ukoliko mi dobijemo vaše poverenje. Ja vam obećavam još nešto. Nema muda. Ali vam garantujem da ćemo u roku od 4 godine pristizati Evropu. Da ćemo u roku od 4 godine moći da se pohvalimo mnogo više i platama i penzijama. Ali da ćemo zato morati da radimo, da mi radimo mnogo više nego što smo do sada radili. I mislim da niko nema šanse. Zahvaljujem.